Ja sam siguran da će ona 10 puta gore proći nego na izborima proteklim, na kojima, evo, znate kako je bar zvanično prošla, a ovdje će i zvanično i nezvanično i ovako i onako. Siguran sam ovo što radimo. Svačije pravo da, da se kandiduje. Nevjerovatno mi je da neko očigledno nema toliki politički rezon da, da ide apsolutno u političku destrukciju. Dva poraza za redom je kraj političke karijere. Neko odlučio sebi lično da presudi čim prije. Pričati baš tako da će neke druge stranke da podrže, ja sam siguran da to tako neće biti, jer znam ko će mene da podrži i kako će to da izgleda.